Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Aktualno na kanalu televizije Studentski grad. Moje ime je Nikola Miloradović i večeras će emisija Aktualno biti vaš vodič kroz kulturni i studentski život. Zato ostanite sa nama do kraja večerašnje emisije i pogledajte sledeće priče koje smo vam pripremili. Studenti Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu pobednici su regionalnog takmičenja Sympatic PLC Plus Challenge 2016. Počelo polaganje prijemnih ispita na fakultetima u Beogradu. Preliminarne rang liste biće objavljene do 4. juna. Saznaćete kako će izgledati program Doma kulture Studentski grad tokom jula i avgusta. Tokom leta primenjivaće se regresirane cene smeštaja i ishrane za studente koji žive u studentskim domovima. Formula Student Team Drumska strela predstavio novo vozilo za takmičarsku sezonu za 2016. godinu. Studenti Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu Milan Utvić, Matija Veljić i Ivan Ujčić pobednici su regionalnog takmičenja Sympatic PLC Plus Challenge 2016 koje je održano 10. juna u Zagrebačkom muzeju savremene umetnosti. O ovom uspehu razgovaram sa pobednicima. Dobroveče želim Milanu i Matiji. Dobroveče i dobrodošli. Hvala, dobroveče. Za početak da vas pitam kako je bilo, kakvi su utisci? Pa utisci su jako pozitivni, lepo smo dočekani od domaćina, takmičenje je prošlo u najboljem redu, organizacija je bila sjajna i evo, odneli smo pobedu i to je jako pozitivno, baš smo zadovoljni zbog toga. Milane? Ja bih se samo složio s Matijom, bio sam, da kažem, više i nego prijatno iznenađen samom organizacijom i ozbiljnošću i uopšte celokupnom organizacijom, počeši od organizacije u Beogradu, pa sve do samog finala u Zagrebu. Tako da sve je bilo jako profesionalno i to nam daje još veće zadovoljstvo što smo mi, baš mi, pobedili na tom turniru. A gde je održano ovo takmičenje i kada? Pa takmičenje finale je održano, dakle, u Zagrebu, kao što si ti rekao, u Muzeju savremene umetnosti. 10. juna je bilo finale. Pre toga su, dakle, bile, počelo je sve pre jedno mesec dana, pre toga počele su, dakle, prijave za takmičenje, formiranje timova, bile su predavanja održana dve nedelje nakon početka cele radionice. U toku tih predavanja dostavljen je zadatak samog takmičenja. I imali smo, dakle, od početka, od zadatog zadatka, od datuma zadavanja zadatka do finala smo imali negde oko mesec dana da uradimo sve to. I eto, to bi bilo to. Ove godine su, dakle, učestvovali ljudi iz Beograda, Ljubljane i Zagreba. Da li je bila jaka konkurencija? Pa jeste bila jaka konkurencija. Bilo je ukupno oko 200 prijavljenih, 200 učesnika je bilo prijavljenih, oko 60-ak timova je bilo i to su, dakle, tri najjača, može se reći najjača fakulteta u regionu, dakle, FER Zagreb, ETF Beograd i Elektrotehnički fakultet u Ljubljani. A ko organizuje ovo takmičenje? Pa organizaciju takmičenja, takmičenje je organizovao Siemens na nivou, znači Siemens na nivou jugoistočne Evrope, odnosno Siemens Balkan, zajedno sa Udruženjem studenata elektrotehnike Evrope ISTEK. To udruženje postoji kako u Beogradu, tako i u svim pomenutim mestima, znači u Zagrebu i u Ljubljani. I oni su organizovali to takmičenje, postoji još od prošle godine, kada je bilo organizovano u Ljubljani i u Zagrebu. Ove godine su rešili da ga proširi na Beograd. I kao što je Matija već rekao, mi smo imali, da kažem, prvo taj lokalni deo takmičenja, gde smo nekih mesec dana spremali naše rešenje na lokalnom nivou. Naravno, zadatak je bio isti za sve. Rešavali smo isti zadatak kao i ljudi, odnosno studenti iz Zagreba, isto kao i studenti iz Ljubljane. Prezentovali rešenje našim, da kažemo, lokalnom žiriju, gde su one odabrali tri najbolja tima iz Srbije, koja su kasnije u Zagrebu učestvovala na tom finalu, gde su takođe bila po tri najbolja tima iz Zagreba i Ljubljane. Da pomenemo i trećeg člana vaše ekipe, to je... Da, to je Ivan Ujčić. On je bio sprečan da večeras bude s nama u emisiji. Pozdravljamo ga ovim putem. Pozdrav za Ivana.
On je, da kažem, najveći možda delom doprineo našem uspehu, bio jako posvećen, ali nažalost večeras nije. Da. Kako delite zaduženja? Pa zaduženja smo delili na osnovu obaveza, na osnovu slobodnog vremena, jer mi smo to u suštini radili u slobodnom, za vreme slobodnog vremena, ako može tako se kaže, i na konto toga ko je bio slobodan, on je radio. Dakle, uvek su bili neki zadaci, uvek smo se dogovarali svi zajedno šta je potrebno da se uradi i onda ko je slobodan radi to. I u suštini mi smo dosta veliki... naš uspeh se zasnovao na tome što smo svi bili zaduženi podjednako, svi su bili upoznati sa celim programom. Dakle, nije sad da je neko radio samo jedan deo, a o drugom da ne zna ništa. Dakle, svi smo bili nekako ovako, ispreklapali smo se sa zaduženjima i svako je znao sve da kaže o programu. Pomagali jedni drugima. Tako je. I bili smo svi jako upoznati sa tim i baš kad smo i odgovarali žiriju na samom prezentovanju rada, uopšte, bilo je sve jedno koje držu mikrofon, svi su znali i da odgovore i baš smo i vladali tom materijom koju smo radili, tako da mislim da je to bilo jako presudno za... A koliko dana traje takmičenje? Jedan dan ili... Pa, takmičenje, mislim, ako možemo tako da kažemo, takmičenje je trajalo 2 meseca sveukupno, od početka radionice pa do samog finala. Međutim, sama prezentacija, finale je trajalo 1 dan, znači počelo je negde u 9 ujutru u Zagrebu i timovi su onako po nekom izabranom redu prezentovali svoje rešenje. Da, kao... da, bio je žreb pre toga ko će kojim redom da prezentuje svoje rešenje. Mi smo prezentovali to žiriju. Sad zanimljivo je bilo što je žiri bio sastavljen, znači bio je 9-očlan žiri, po 3 svake zemlje, znači bilo po 3. I nas su ocenjivali samo znači žiri iz Srbije, iz Hrvatske i Slovenije. Znači, nisu mogli ovi Srbije, naši nisu tako. Mogli da nas ocenjuju. I isto tako je bilo pravilo da se, pošto su znači, pošto je žiri, na primjer, iz Srbije, mogu da ocenjuje samo timove iz Hrvatske i Slovenije, kojih je bilo 6. Znači, oni su morali da raspodele te ocene od 1 do 6. Da ne bi bilo onako, da kažem, da namjerno daju neko manji broj poena kako ne bi pobedio. Već su morali da tih 6 timova rangira od 1 do 6 i tako je formirana ukupna ocena. Kako je izgledalo samo finale? Koji je bio vaš zadatak i koliko ste vremena imali? Naš zadatak je bio da ceo naš rad predstavimo u roku od 10 minuta i to... Da li je to dosta vremena ili... To nikako nije dovoljno vremena zato što mi smo imali toliko opcije u našem programu da ono, samo nabrajanje bi jedva stalo u 10 minuta i morali smo da nađemo dakle, neki optimum u prezentovanju. Dosta smo koristili vizualnih stvari za prezentovanje da... ne bi trošili reči i vreme, jer ono, slika govori 1000 reči, a snima govori 1000 slika, to je 1000000 reči. Tako da koristili smo se tom logikom i uspeli smo, u suštini napravili smo jako interesantnu prezentaciju, čak smo i probili malo taj vremenski period za prezentaciju. Da li to sme da se probije tamo? Pa, u suštini ne sme, ali mi smo uspeli da napravimo jako interesantnu prezentaciju. Pa i žiri je bilo zanimljivo. Tako je, dakle, na kraju niko nije obratio pažnju na to što smo probili vremenski termin taj, jer im je bilo interesantno i ono, čekali su da vide kraj s nestrpljenjem i to je jedan od naših, u suštini, najvećih i uspeha, jer je prezentacija u suštini bila i nije odlučujući faktor, ali jako bitan faktor u svemu ovome. Tako da, to smo baš dobro odradili. A kako traje sama priprema i koliko ona traje zapravo za ovo takmičenje? Pa priprema za takmičenje, znači, rekli smo, Mati je već spominjao da smo mi dobili taj zadatak prvo na lokalnom nivou koji smo rešavali mesec dana. Prezentovali smo to lokalnom žiriju, kasnije smo imali dopunu tog zadatka. Znači, dopuna je važila za timove koji su prošli u finale i tu dopunu smo imali još nekih možda 3 nedelje da odradimo, tako nešto. Tako nešto. Dopunu i prezentaciju koju smo tamo imali da predstavimo u Zagrebu. Znači, tako da, eto, sve ukupno nekih 2 meseca smo mi tu proveli vremena na rešavanju tog zadatka. A kako izgleda vaš tim? Da li ima nesuglasica? Pa, to je jako interesantno, zato što mi u suštini, mislim, ja bar smatram da mi smo postigli veliku stvar baš iz razloga što smo imali dobru hemiju u pogledu slaganja, jer u suštini nama je ovo sve bilo jako zabavno. I mi smo uveli tu faktor zabave u ceo taj proces izrade zadatka
i u suštini nije nam teško padao rad jer smo se dobro zabavljali pre svega. A mislim, ono, svako ima neku svoju karakternu crtu. Dobro je bila stvar što smo se nekako tako preklapali i čak i kad su bile neke nesuglasice, uvijek je to odlazilo na šalu i na smeh. Tako da smo se na kraju, mislim, znate, svako ima svoje viđenje nekog rešenja. I svako hoće da dokaže da je ta njegova vizija najbolja i onda mora jednostavno se ući u raspravu da bi se svi zajedno zaključili šta je najbolje. I onda kad shvatimo šta je najbolje, to više nije individualno rešenje, to je timsko rešenje i to se usvaja i to je to. Znači, to nije individua dala, to je da tim usvaja i tako smo u suštini i uspeli da ostanemo i složni i... Svakako da se dobro ne slažete, ne biste ni pobedili. Tako je. A vi ste pohađali radionicu PLC, je li tako, plus? Da. Pa kakva je to radionica? To je prehodilo ovom takmiču, je li tako? Tako je. Radionicu je organizovao, mislim, to udruženje Istek koje sam pomenuo malo pre, u saradnji sa Siemensom. Mi smo programirali baš uređaje kompanije Siemens i oni su zajedno sa profesorima sa fakulteta koji se bave pomenutom oblašću organizovali dvonedeljnu radionicu gde su nam na tim predavanjima, da kažem, dopunjavali naša već prethodna znanja iz te oblasti. Na radionicu su mogli da se prijave svi, međutim, bilo je izlišno, da kažem, prijavljivati sa... Ako neko nije imao prethodna znanja iz te oblasti, tako da su se prijavili isključivo ljudi koji su već bili upućeni u to, koji su se već time bavili, koji su pohađali te predmete, tako da je radionica bila, da kažem, neka dopuna i proširenje već stečenog znanja na fakultetu. Šta se sve radi na toj radionici? Pa, na radionici, dakle, drže predavanja ljudi iz Siemensa, Siemensovi inženjeri, držali su par predavanja profesori sa naših fakulteta i držali su par predavanja Siemensove mušterije, dakle ljudi iz industrije koji su koristili Siemensove uređaje, njihove su mušterije i došli su jednostavno iz struke da nam prenesu znanja kako to u stvari izgleda, jer u suštini džabe bi mi pravili program koji praktično nema smisla. Dakle, i nama je to u suštini jako, zato nam je značilo kako za ovu radionicu, tako i za buduće, za praksu. Tako da mi smo gledali da pokupimo što više saveta od njih, sve što oni kažu da shvatimo i da primimo k znanju i da primenimo na naš program. Svakako ste dobro slušali čim ste i pobedili, svakako i ova radionica dobra priprema bila za samo takmičenje. Jeste. Koji su vam neki dalji planovi, neka naredna takmičenja, da li vas očekuju? Pa ovako, što tiče narednih takmičenja, mislim da neće biti možda ni vremena više za to, s obzirom da smo... na master studijama i Matije, i ja, i Ivan, naš treći član tima, tako da, kažem, što smo se takmičili smo se. Htio bih da pomenem ovog puta, kad smo već pomenuli takmičenje, da smo ja i Matija pre dve godine bili deo tima koji je predstavljao fakultet naš na elektrijadi iz oblasti električnih mašina i tada smo osvojili prvo mesto. Elektrijada je jedno takmičenje koje se organizuje na regionalnom nivou, tu učestvuju još više, učestvuju, da kažem, svi univerziteti iz bivših jugoslovenskih republika, gde se takmiče kako u znanju, tako i u sportu. Tako da smo mi učestvovali pre dve godine i tada smo osvojili prvo mesto u oblasti u kojoj smo se takmičili, takođe kao tim. I ove godine su vaše kolege pobedile, imali smo vest prošle nedelje o tome. Tako je, tako i ove godine su ubedljivo pobedile naše kolege, pobedili su u nauci i u ukupnom plasmanu. Tu je uvek, da kažem, mrtva trka između, da kažem, u tom generalnom plasmanu između fakulteta iz Zagreba i našeg elektroničkog fakulteta, mada mi dominantno u nauci uvek pobeđujemo. Zaboravio sam da vas pitam, koja je nagrada sa ovog takmičenja? Pa nagrada je bila, dakle, svaki tim, najbolji timovi iz gradova, dakle, iz Beograda, Ljubljana i Zagreba, su dobili praksu u Beču, u Siemensu, a sve je ukupan pobednik, to jest mi smo pored toga dobili tablete, iPadove, tako da, eto, isplatilo se. Lepa nagrada, svakako, bit će vam od koristi to što ste dobili. A koji su ovako neki lični planovi, s obzirom da završavate master, studije? Pa, pravo da vam kažem, ja planiram da se zaposlim, da krenem da radim u privredi, ne, to mi je, mislim, ono, glavni plan sa tim sam i došao na fakultet, sa tim planom. Tako da, eto, došlo je vreme i za to.
Krivo mi je što više neću da budem student, ali dobro. Mislim, to... Možeš uvek da nastaviš posle mastera, zna se šta sledi, doktorske, ali tako. Pa. Milane, tvoji planovi? Pa ja ću verovatno upisati doktorske studije, to je, gotovo izvesno. Trebalo bi da, očekujem da ću ostati i da radim na fakultetu kao asistent, tako da, eto, možda, može se reći možda da je ta, da kažem, akademska karijera moja budućnost. Hvala mnogo i čestitam vam još jednom. Hvala što nas ovako lepo predstavljate. Hvala vam. Mi nastavimo dalje, poštovani gledalci, u nastavku emisije slede studentske vesti. Nacionalni savet za visoko obrazovanje podržao je predlog Ministarstva prosvete za izmenu i dopunu Zakona o visokom obrazovanju da 48 bodova i naredne školske godine bude uslov za budžetski status, kao i da studenti koji su u poslednje godine redovnog trajanja studija bili na budžetu zadržavaju taj status i tokom produžene godine. To je danas potvrdio generalni sekretar Nacionalnog saveta Miodrag Popović, napominjući da je pomenuti predlog za izmenu zakona pred savet došao iz Ministarstva ne iz studentskog parlamenta Univerzitetu Beogradu, kako je objavljeno na Facebook stranici te studentske organizacije. On navodi, na sednici nije bilo reči o sudbini starih studenata koji su upisali studije pre donošenja aktualnog zakona o visokom obrazovanju. Upitan da li će ta tema biti na dnevnom redu, on odgovara da se savet neće sastajati pre jeseni. Ekonomski fakultet Univerziteta u Beogradu zaključuje sporazum sa Univerzitetom u Londonu koji tom fakultetu omogućava da ponudi međunarodne osnovne studije, ekonomije i finansija, studentima obezbeđuje dve diplome. Troškovi studiranja na ovom programu će biti u rangu školarina na domaćim univerzitetima, a Ekonomski fakultet u Beogradu će u saradnji sa svojim partnerima obezbediti veći broj stipendija za najbolje studente. Studije po ovom programu će početi u 2017. godini. Tim mladih studenata koji učestvuju u međunarodnom projektu Formula Student u ponedeljak je pred prepunim amfiteatrom Mašinskog fakulteta u Beogradu predstavio novo vozilo Drumska strela za 2016. godinu. Studenti na ovom projektu rade sami, a ovo je peto vozilo koje su izradili i sa kojim idu na takmičenje. Drumska strela 2016 ima unapređene karakteristike, poboljšanu aerodinamiku, inovacije u sistemu za upravljanje, geometriji, sistemu za oslanjanje, ergonomiji vozila i elektronskim sistemima. Premijerna vožnja planira se na takmičenju u Italiji u blizini Ferarijevog muzeja. Zatim slede takmičenje u Češkoj, Mađarskoj i Rusiji. Dele Srbija, koja je vlasnik maloprodajnih lanaca Maxi i Tempo, organizuje program stručne prakse za studente u trajanju od 6 meseci. Izabrani kandidati će imati jedinstvenu priliku da u okviru plaćene prakse unaprede svoje znanje i veštine za sledeće oblasti: operacije, management kategorija, HR, logistika i marketing. Kriterijumi za prijavu su da kandidati budu na završnoj godini studija sa dva ili manje ispita do kraja ili da su studenti na master studijama, da budu studenti managementa ili srodnog društvenog usmerenja, ekonomskog ili saobraćajnog fakulteta, kao i da dobro poznaju engleski jezik. Konkurs je otvoren do 30. jula. Univerzitet u Beogradu, Centar za razvoj karijere i savjetovanje studenata, organizuje letnji ciklus CZRK radionica u četvrtak 7. jula u periodu od 10 do 17 časova u zgradi rektorata Univerziteta u Beogradu. Teme radionice su Učim da učim, upravljanje stresom, pisanje CV-a i motivacionog pisma. Rok za prijave je 5. jula. Tokom godine u Domu kulture Studentski grad organizuje se razni muzički koncerti, izložbe, razne tribine, gledamo najbolje filmove i predstave po simboličnim cenama. Šta smo tokom ove sezone mogli da čujemo i vidimo u ovoj ustanovi, ali koji nas programi očekuju tokom jula i avgusta, saznaćemo od Marine Lučić, PR-a Doma kulture Studentski grad. Marina, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, Nikola. Tako je, nama se evo završava kao neka školska godina i naša sezona. Ja želim da se zahvalim tebi i vašoj televiziji što ste nas pratili tokom čitave sezone. Tako je veoma bogat program u Domu kulture. Studentski grad je bio ovih poslednjih godinu dana, u stvari od septembra sada do juna. Tu smo svakako i od septembra opet da vas podržavamo i da vas pratimo. Hvala. Ali ono o čemu ja želim na početku ovog razgovora da pričam je o prvom festivalu muzičkog dokumentarnog filma koji je održan od 23. do 26. juna u Domu kulture. Pa kako je bilo, kako ste vi zadovoljni? Pa mi smo veoma zadovoljni s obzirom da
da je ovo stvarno nulti festival muzičko-dokumentarnog filma, kao što si rekao. Imali smo dosta autora, gostiju iz regiona koji su onako došli, odazvali se rada našem pozivu. Mislim da je i medijski onako lepo propraćen festival i dodelili smo u nedelju uveče nagrade i onako to je bio lep događaj festivala. Kakva je bila posvećenost? Da li su studenti bili zainteresovani? Pa za one projekcije koje su se dešavale napolju, hteli ne hteli, studenti su bili zainteresovani. Za ove koje su se dešavale u programskim prostorima Doma kulture, bila je malo manja posećenost, ali kažem, ta 4 dana stvarno je bilo jako toplo napolju i onako, mi smo zahvalni svima koji su i došli na projekcije filmova i na razgovore koje smo imali toku samog festivala sa autorima. Koje smo filmove mogli da gledamo i koje promocije i razgovore smo mogli da čujemo? Tako je, pa mi smo imali ovako sa intro programom 19 filmova ukupno, 16 je bilo na samom festivalu, od toga je 9 bilo prikazano u takmičarskom programu. Osim filmova, i to su bili uglavnom filmovi iz regiona, imali smo priliku da razgovaramo o muzičkim knjigama i da pogledamo, to jest da čujemo razgovor o 2 dokumentarca u nastanku. Jedan je dokumentarac o Vladi Divljanu koji se upravo sprema. I naravno imali smo 2 koncerta, jedan na otvaranju i jedan na zatvaranju festivala. Ko je nastupio, ako možemo da čujemo? Na otvaranju je nastupio bend Majčeki i oni su svirali obrade iz domaćih filmova i to je onako naišlo na lep odziv. Čak nam je i Neno Belan, koji je bio član žirija, otpevao jednu pesmu, Devojko mala, ja mislim da ne bi to otpevao. I na kraju festivala, na zatvaranju, smo imali jedan kultni beogradski sastav koji se ponovo okupio, grupa Strah. Njega čine 2 novinara, onako zanimljiva, koji su bili dosta aktualni 90. godina. Na svečanom zatvaranju su dodeljene nagrade, pa koji su to filmovi i koji autori su nagrađeni? Tako je. Za najbolji film je proglašen film Poslednjih 100, Morane Komljenović, to je jedna autorka iz Hrvatske koja je pisala o jednom kultnom klubu iz Rijeke u kome su nastupili između ostalih i Arsen Dedić i Johnny Štulić. A nagradu publike je dobio film Rock'n'War. To je film 2 momka iz Tuzle koji su snimili film o bendovima koji su u Tuzli imali koncerte od 2 popodne u toku rata i to je onako bio veliki entuzijazam tih bendova koji su eto nekako u ratno vreme pokušavali da se održe na sceni uopšte u životu. Dodeli smo i 2 specijalne nagrade. Jedna nagrada je za film Maske, Brankice Drašković, i to je film o Slobodanu Tišmi, piscu. I druga je otišla u ruke jednom mladom autoru iz Makedonije, Aleksandru Kovilovskom, koji je napravio film o makedonskoj hip-hop sceni. Zaista je bio i bogat program i nagrade su dodeljene. Tako je. Umetnička direktorka na samom festivalu, na samom zatvaranju festivala, Sandra Rančić, je najavila bogatiji program. Pa šta možemo sad mi da kažemo za sledeću godinu? Šta nas očekuje? Ovo je bio prvi put, sad i vi znate šta ljudi vole i šta da pripremate, jel tako? Tako je, tako je. Pa ja se nadam da će, na primjer, barem svako veče festivala biti koncert. To je onako dosta zanimljiv kao događaj. Ja verujem da ćemo da smo možda ovim festivalom podstakli neke autore da se pozabave ovom filmskom vrstom. I nadam se da ćemo imati dosta nekih premijera. Sada smo imali svetsku premijeru filma Sevdalinka, Alhemija duše, film o Sevdalinkama i to je onako dosta lepo prošlo. Pretpostavljam da će i sledeće godine festival u isto vreme, krajem juna, biti organizovan. Pa mi se nadamo ili će biti kraj maja ili kraj juna, još ne znamo tačno datum, ali eto, ako dobijemo podršku još neke ustanove, nadamo se Ministarstvo kulture, to će sigurno malo i na veći nivo biti podignuto. Vidjet ćemo, pratit ćemo, svakako tu bit ćemo i sledeće godine sa vama. U najavi sam rekao da se tokom godine organizuju razni muzički koncerti, gledamo najbolje predstave, filmove, pa šta smo sve to u ovoj od septembra do sada do kraja juna
mogli da gledamo, čujemo i vidimo u Domu kulture Sremskih grada. Tako je, pa mi smo u ovoj sezoni što se tiče muzičkih koncerata onako podelili se na dva tabora. Naš urednik muzičkog programa Milan Đurđević je malo gurao i tu alternativnu rock scenu, kao i klasičnu muziku. Slušali smo bendove Jarboli i Play, najavljujemo za jesen Marčela i grupu Vroom. Imali smo onako dosta nekih koncerata klasične muzike. Slušali smo Lolo Bridgidu za 8. mart. Dosta nekih bendova koji sviraju po gradu su prošli kroz salu Doma kulture Studentski grad. Ja se nadam da ćemo u septembru imati lepo vreme i da će još uvek održavati napolje. Što se tiče predstava, uglavnom smo imali gostovanja beogradskih pozorišta, kao što si rekao, cena karte stvarno za ove predstave jako simbolična. Pozorišto Boško Buha nam je ustupio, mi smo u stvari njima ustupili prostor za probe, oni nama to nekako uzvrate lepom saradnjom i onda nam poklone predstave. Imali smo premijeru cirkuske predstave Upakovane, onda smo imali premijeru sada u junu predstave koje radi naša radionica Novi studio Experimentalni ples, to je isto jako lepo prošlo. Filmovi, naravno, Panorama svaki vikend za koji poklanjamo karte, onako dosta nekih... Poklanjali smo i mi ovdje u emisiji. Jeste, dosta filmskih hitova je prošlo kroz našu bioskopsku salu. Očekujemo, naravno, i druge hitove. Jedan deo selekcije Festa se dešavao kod nas. Imali smo promociju jedne muzičke knjige. Nadam se da ćemo do kraja godine izdati još jednu knjigu u produkciji Doma kulture Studentski grad. Očekuje nas Festival Balkanima u oktobru i tome se onako dosta radujemo. To je festival animiranog filma. Očekuje nas 5 filmova u produkciji Akademijskog filmskog centra da završimo do kraja godine. Tako da onako dosta uzbudljivo je bilo i bić. Zaista bogat program nas očekuje do kraja godine. A šta možemo da najavimo za ovo leto, za studente koji ostaju ovde, da možda uče i uveče da se opuste malo, da dođu, da posete vaše besplatne programe, postavljam, yes. Će sve biti besplatno tokom leta. Sve će biti besplatno, ja se nadam da ćemo mi sve nekako i uspeti napolju da održimo. Za večeras bih najavila koncert benda Nežni Dalibor, on će se desiti na letnjoj sceni, kao i razgovor sa Draganom Jovićevićem u knjizi Poslednja kap, on je urednik u NIN-u, tako da svi oni koji prate malo politička dešavanja i uopšte studenti koje zanima ta pisana reč, studenti novinarstva, mogu da dođu da se upoznaju sa Draganom i da poslušaju ovu zanimljivu tribinu. Nas od subote očekuje nedelja kineskog filma, svako večer 21 sat, 6 filmova ćemo prikazati svako večer od subote do 7. jula. Nedelja kineskog filma je upravo završena u Jugoslovenskoj kinoteci i nekako se nastavlja i na ove političko-društvene događaje koji su se dešavali i kod nas. Predsednik Kine je bio skoro kod nas par dana i eto mi na neki način smo dobili filmove od ambasade Kine i Jugoslovenske kinoteke. Prikazat ćemo svako večer na letnjoj sceni. Na letnjoj sceni ulazi naravno. Ulazi naravno besplatan. Želeo bih da najmo i predstavu koja će biti odigrana 4. jula. O kojoj predstavi je reč? E, to nije predstava, nego je to u stvari pozorište na videu. A to je predstava, u stvari, Jesi li to došao da me vidiš? Ili poznati i Gorčilo film, za koje je bilo neverovatno interesovanje kada je bio film prikazivan u Domu kulture Studentski grad. To je predstava koja je nastala u produkciji Doma kulture Studentski grad pre 20-30 godina i imat ćemo prilike da pogledamo kako je Mima Karadžić, na primjer, izgledao pre 20 godina i igrao na sceni Doma kulture Studentski grad. Dakle, to će biti 4. jula. Tako je, 4. jul. 8. jula. U klubu knjižari magistrala, izvini. 8. jula Mićina Ristić nam priprema njegov program. Jeste. Mićina je naravno nama jako drag gost i već onako deo naše kuće. On će održati jedno predavanje o Billy Holiday, jazz pevačici. A zatim očekuje nas razmena 20. jula. Kakva je razmena? Čemu je reč? Tako je. Ja pozivam sve studente koji ostaju ovdje da nam se pridruže. Biće razmena knjiga i biće jedan vintage market ispred magistrale. Svi mogu da dođu da donesu knjige koje imaju, ako im je višak, ili da razmene sa nekom drugom knjigom. I mi smo uspostavili saradnju sa Svratištem i sve one knjige koje
se ne razmene taj dan, će moći da se po nekoj pristupačnoj ceni kupe u magistrali, uglavnom za 50-100 dinara i sav taj novac mi ćemo ovaj proslediti s vratišta. Zaista, to su simbolične cene knjiga. Ma to je dosta simbolično. Joga i meditacija, očekuje nas jedno predavanje krajem jula, tačnije 27. je li tako? Tako je, predavanje Žarka Trišića o jogi i meditaciji i ja očekujem da će to biti ovo zanimljivo jedno predavanje za sve one koji eto, pronalaze spas u takvoj vrsti, da kažem, upuštanja i razmišljanja. Radionice su sve završene, ali tako? Od septembra očekujemo nove neke radionice, ali tako? Tako je. Mi ćemo napraviti poziv i studenti mogu da se odazovu o tome, nadam se da hoće. Ideje su nam onako sve dobrodošle, nove ideje. Od oktobra će krenuti i naše radionice koje već postoje i koje su se pokazale dobro u Domu kulture Studentski grad, ali ćemo imati neke nove koje još ne znam, ali eto, otvorit ćemo javni konkurs. Biće to iznenađenje za studente. Tako je, da. Pa, bit će ono što ljudi predlože. To je program što se tiče za jul. Takođe, Dom kulture će ove godine raditi tokom avgusta meseca. 2. avgusta Marko Tomaš, je li tako? Jeste. Marko Tomaš je onako jedan dosta zanimljiv pisac iz regiona, iz Hrvatske. On se rado odazvao našem pozivu da dođe. Ja se nadam da će 2. avgusta biti studenata i uopšte ljudi iz lokalne naše zajednice iz grada i da će doći i da poslušaju Marko Tomaš. Onako jako, jako zanimljiv, modern pisac. Studenti će verovatno biti tu jer počinju polako i da spremaju ispite za sledeći rok koji ih očekuje. 9. avgusta je očekuje nas jedna promocija knjige. Jeste, o čemu se radi? Da, izvini što sam te prekinula. To je, radi se o knjizi O kultura, magija i sakralna geografija Vladimira Đurića Đure, a Đure je poznat po tome što je pevač Đure i Mornara, pa eto, razgovarat ćemo o knjizi, a ko zna, možda nam Đure i u ovom letnjem periodu i zapeva. To je 9. avgusta, tako koliko časova? Tako je, 20 časova u klubu knjižari magistrala. Od 15. do 19. avgusta očekuje nas omaž Bati Živojinoviću, pa koje ćemo filmove gledati? Tako je, mi smo ove godine imali onako neki splet nesrećnih okolnosti, da pravimo par, imali smo već par omaža velikim... Draganu Nikoliću. Tako je, Draganu Nikoliću, velikim glumcima i uopšte javnim ličnostima iz sveta koji su nas, nažalost, napustili. Kao što si rekao, od 15. do 19. augusta omaž našem velikom glumcu, Velimiru Batu Živojinoviću i mi ćemo na letnjoj sceni od 21 sat imati projekcije 5 ostvarenja u kojima je glumio Bata Živojinović. Ja vam mogu da pročitam koje će biti. Opklada, Walter brani Sarajevo i Bog stvori kafansku pevačicu, Derviš i smrt, Pas koji je voleo vozove, tako da studenti mogu da dođu i da pogledaju i da se upoznaju sa filmskim delom Velimira Bate Živojinovića. Mislim da on to zaslužio, da mu se mi eto kao mladi na neki način odušimo. Dakle, studenti i svi zainteresovani mogu i stariji da dođu. Mogu i stariji, tako svi iz našeg komšiluka i iz grada, naravno. Kada da očekujemo katalog za jul i avgust? Pa ja se nadam da će katalog izaći početkom naredne sedmice. To će biti onako malo predstavljanje zaposlenih i urednika u Domu kulture Studentski grad i ovaj, da kažemo, ova letnja šema koja će biti ova 2 meseca, to će biti sve pobrojano u našem katalogu, pa moći će da se uzme na portirnici, naravno bit će i u domovima i u menzi. Studenti, eto, mogu da dođu, mogu da se jave meni za sve ono što ih zanima. Ja to uvek ponavljam, da mi nekako nismo to elitna ustanova, stvarno može da se uđe, da se priđe, da se nešto odradi kod nas, da se upoznaju neke možda javne ličnosti. Dostupni smo stvarno, možda ne delujemo tako, ali stvarno smo dostupni i otvoreni za studente. Mogu da mi pišu na mail, ako se stide da mi priđu, na marina.lucic@dksg.rs. Mogu da pišu na našoj Facebook stranici, mogu da posete sajt dksg.rs. Ali eto, da kažem, pošto smo svi na Facebooku, mogu da pišu inbox, da predlažu, mogu da me sretnu u bistroju i magistrali na letnjoj sceni. Slobodno otvoreni smo za sve što god treba, pomoć u pisanju seminarskih, učenju, nekako smo stvarno otvoreni. Dakle, za mogu svi da nam se jave ukoliko mi je neki problem ili ako imaju neki predlog tako za je. Vas. Samo da kažemo, da li će magistrala tokom leta raditi?
Magistrala će raditi kao programski prostor. Mislim da će početak jula biti otvorena kao knjižara. Mi još to treba da vidimo zbog naših godišnjih odmora, ali radit će u svakom slučaju i tokom jula i tokom avgusta. Marina, hvala ti mnogo na ovom razgovoru i hvala na ovim lepim najavama koje nas očekuju tokom jula i avgusta. Hvala vama puno na podršci, hvala tebe Nikola što si vredan, posećuješ nas i pratiš naš program. Hvala i vidimo se od septembra tako ponovno. Tako je. A mi nastavimo dalje sa našom emisijom. Svi vi koji živite u studentskim domovima znate da se tokom leta primenjuju regresirane cene smeštaja. Kada počinje primjena ovih cena, ali kako će raditi studentska menza tokom jula i avgusta, otkrivamo vam u nastavku emisije Aktualno. Regresirane cene smeštaja primenjivaće se u julu od 1. do 5. jula i u avgustu od 21. avgusta do 31. avgusta. Ukoliko stanarima studentskih domova ispitni rok traje posle 5. jula, najkasnije do 15. jula, na osnovu pojedinačnih potvrda fakulteta visokih škola priznaje se regresirana cena za navedeni period. Studenti koji imaju potvrdu fakulteta visokih škola da im ispitni rok traje do 15. jula, dužni su da donesu potvrdu u periodu do 5. jula, isključivo lično kod upravnika referenta doma. Cene za period juli-avgust primenjivaće se od 6. jula do 20. avgusta. Za korišćenje smeštaja stanar doma je obavezan da izvrši uplatu stanarine, telefonskog računa i eventualno drugih troškova po osnovu redovnog stanovanja. Stanarina za jul plaća se do 11. jula na blagajni doma, a stanarina za mesec avgust plaća se do 31. avgusta također na blagajni doma. Budžetski studenti koji ne žele da od 5. jula, odnosno od 15. jula do 20. avgusta da zadrže svoje mesto u domu, iseljavaju se, a ustanova Studentski centar Beograd će im nakon isteka roka obezbediti slobodno mesto nekom od domova. Studenti iz prethodnog stava dužni su da se usele u periodu od 22. avgusta do 29. avgusta, u protivnom ustanova Studentski centar Beograd ne garantuje obezbeđenje mesta. Studentski restorani će raditi do 5. jula u redovnoj pretplati. U periodu od 6. do 15. jula studenti mogu koristiti regresiranu ishranu isključivo uz pojedinačnu potvrdu fakulteta visoke škole o trajanju ispitnog roka u restoranu Studentski grad i restoranu Patris Lumumba. Kupovina obroka uz potvrdu isključivo lično na blagajnama restorana Studentski grad i restorana Patris Lumumba od 6. jula. Dežurni restoran u periodu od 16. jula do 21. avgusta je restoran Grill Studentski grad. Cene ishrane od 6. jula do 21. avgusta za studente su bez potvrde sledeće: doručak 150 dinara, ručak 330 dinara i večera 260 dinara. Studentski restorani počinju sa radom u redovnoj pretplati od 22. avgusta. Šta je to još aktualno u studentskom životu, saznaćemo u narednom prilogu. Na fakultetima Univerziteta u Beogradu u toku je polaganje prijemnih ispita koje će trajati do 3. jula. Preliminarne rang liste fakulteti će objaviti do 4. jula. Primedbe i žalbe kandidati mogu da predaju do 5. jula, a konačne rang liste fakulteti su obavezi da objave do 10. jula, dok je upis budućih brucoša predviđen od 10. do 14. jula. O trošku države ove godine studiraće sličan broj studenta kao i prošle godine, te će država na Univerzitetu u Beogradu finansirati školovanje 9461 studenta. Tradicionalno veliko interesovanje i ove godine za ETF, gde se prijavilo 1039 kandidata, koji će se boriti za 400 budžetskih mesta i 132 samofinansirajuće na smerovima elektrotehnika i računarstvo i 20 budžetskih i 100 samofinansirajućih mesta na smeru softversko inženjerstvo. Zbog velikog interesovanja ETF je organizovao polaganje prijemnog ispita iz matematike i fizike na Beogradskom sajmu. Dokumentaciju na Pravnom fakultetu predalo je 1500 maturanata, a taj fakultet ove godine upisuje 1450 brucoša i to 600 na teret države i 850 samofinansirajućih. Interesovanje je veliko i za Filološki fakultet ove godine, a buduće brucoše najviše interesuju kineski, japanski i ruski jezik. Iz Kraljeva sam, iz Instituta Nikola Tesle, i ETF sam prvenstveno izabrao zbog te neke perspektivne budućnosti, nekog dobrog posla, dobro plaćenog, uspešni život, nego
da kažem, neki drugi fakultet. Upisao sam pravo jednostavno jer volim. Tokom 4 godine srednje škole dopalo mi se to pravo i jednostavno šta ovaj posao donosi, posle ovog fakulteta imam jako širok spektar mogućnosti za dalje napredovanje u poslu i u karijeri i valjda ćemo upisati na budžet. Želim da studiram elektrotehnički zato što mislim da nakon završetka studija elektrotehničkog može najlakše se nađe posao, a i zbog toga što zainteresovana sam za ono što elektrotehnički nudi. Svi ostali fakulteti nude nešto slično, ali na elektrotehničkom mislim da će teći znanje, a i akreditovanje fakulteta. Pa htjela bi softversko inženjerstvo ako upadnem na budžet, ako ne upadnem ići ću na drugi smer na budžetu. Zbog toga što volim programiranje i žela bih da se time bavim. Završila sam 3. Beogradsku gimnaziju, a pravni fakultet sam od uvek htjela da upišem. Delovalo mi je najinteresantnije i nekako svi u porodici su mi završili pravni fakultet i to mi je delovalo kao najbolji izbor. Drugi upisni rok na Beogradskom univerzitetu je od 1. do 16. septembra. Naredni minuti u emisiji Aktualno rezervisani su za kulturu, pa da pogledamo šta će se to od kulturnih događaja dešavati narednih dana. Sledi naša rubrika Izađi, zabavi se. Manifestacija Tesla dani 2016 održat će se od 1. do 31. jula širom Srbije i bit će u znaku 160 godina od rođenja Nikole Tesle. Ona će biti održana u okviru kulturno-turističke rute putevima Tesla, organizuje klaster puteva kulture koji okuplja više od 40 institucija kulture, turističkih organizacija, agencija, privrednika kao i 6 fakulteta u Srbiji, Sloveniji i Hrvatskoj. Manifestacija je sačinjena od niza uglavnom besplatnih programa koji će se odvijati u više desetina ustanova kao i na otvorenim prostorima u gradovima širom Srbije. Beogradska publika ima priliku da u petak 1. jula u Italijanskom institutu za kulturu besplatno prisustvuje interesantnom performansu koji izvode Aleksandra Ola i Vera Livia Garcia. Događaj koji počinje u 19:00 inspirisan je poezijom Duške Vrahovac i obuhvata različite umetničke izraze, ples, muziku, video i poeziju. Jezik komunikacije je engleski. Italijanski umetnik Aleksandro Ola boravi 22. juna u Beogradu gde vrši terenska snimanja zvuka i videomaterijala. Ovim performansom završava gostovanje i predstavlja publici rezultate dvonedeljnog rada sa glumicom Verom Livijom Garcijom koja je u Beograd stigla iz Barcelone. Dah teatar, koji proslavlja 25 godina rada, organizuje od večeras do 3. jula festival i konferenciju Postojanje. Festival je zamišljen kao i svojevrsna pozorišna platforma na kojoj će se kroz primere trajnih umetničkih kolektiva u formi dinamičnih razgovora, predstava, radionica i performansa, kroz susrete sa umetnicima i profesorima iz zemlje i inostranstva, istraživati načine opstanka i trajanja savremene pozorišne umetnosti. Gosti će biti eminentni umetnici i teoretičari iz različitih oblasti savremene umetnosti iz celog sveta. Dom omladine Beograda mesto je održavanja još jedne manifestacije posvećene promociji japanske pop kulture. 9. konvencija Japanizam počinje večeras. Program sa zajedničkom temom muzika izuzetno je bogat i dobro organizovan uz značajne gosti zemlje i inostranstva. Velika sala i sala Amerikana mesto su glavnih događaja, a u drugim prostorima Doma omladine najavljene su prateće aktivnosti i druženje. Kompleti i pojedinačne ulaznice su u prodaji preko Eventim mreže. Ova manifestacija traje do nedelje 3. jula. Tradicionalna beogradska manifestacija, festival monodrame i pantomime, počeo večeras i trajeće do nedelje 3. jula. Izvođenje i prateći događaji planirani su na različitim lokacijama u Zemunu. Od 29. juna do 1. jula u Umetničkoj galeriji Stara Kapetanija radionicu Žak Lekuk vodit će glumica Violeta Đorđević. Festival monodrame i pantomime održava se svake godine prvog vikenda u mesecu julu. Najboljima se dodeljuje 5 nagrada, Zlatna kolajna Maja Dimitrijević za najbolju monodramu, Zlatna kolajna najboljem pantomimičaru, Zlatna kolajna Siniše Dašić najuspešnijem učesniku, nagrada za inventivnost i nagrada Ljuba Moljac za stand-up koju dodeljuje publika.
Rubrikom Izađi i zabavi se završavamo večerašnje izdanje emisije Aktualno za četvrtak 30. jun. Sa novim temama i novim gostima očekujem vas tačno za 7 dana, zato ostanite dalje uz program televizije Studentski grad. Hvala na pažnji, želimo vam prijatno veče.